Veče svima, Dejan Bučki iz Guče, Vlati Jefimija, dobrodošli, hvala što ste tu sa nama. Kako bi to izgledalo kada ste počeli da živite crkvenim životom, a bili ste umetnici? Ja sam, recimo, iz mog iskustva mogu da kažem da sam imao taj neki poriv da odbacim sve što je imalo vezu sa takozvanom svetovnom umetnošću. Zato ste i vi imali ovo slično osjećanje. Da, da, apsolutno. U stvari, prva prilika, u stvari, kad sam sa ikonopisom počeo da se bavim sa nekim zakašnjenjem u odnosu na moje drugare koji su već krenuli, ja sam smatrao se nedostojnim da sada se bavim time, ne znam, pušim cigare, ne znam, neću. Ali, i u prvo vreme mi je nekako, u početku mi je zaista i bilo, imao sam neku potrebu da se distanciram do tadašnjeg načina nekog mladalačkog života. Ali, ali sam onako ulazeći u crkvu, u stvari, shvatio da je to sastavni deo moje ličnosti koje ne treba da se odričem. Ali koliko je vremena prošlo da to nisi? Pa možda prvih par godina. Par godina, da. Da. Pa mislim i sa druge strane u nekom ovom svetu pop kulture rock'n'rolla isto kao su ljudi onako izeli obrvu kao šta sad kako ideš u crkvu to kao. I nekako se osjećaš neuklopljeno, što je baš onako u stvari možda i kako treba da bude. Ali kao da te ne razumije ni ovi u crkvi, a ni ovi van crkve. Da, apsolutno da. Između da, nalaziš se između. Da. Između dve vatre. Da. Pa dobro, i to jeste neko osjećanje koje traje do današnjeg dana, ja mislim, nemam pojma. Da, zanimljivo je ovaj, pre nekoliko godina, ovaj čuveni otac na Marca Klivi sa Cetine, srednjega ja narodom, više smo zajedno na neki simpozijum, i on mi kaže, onako sa nekačim akcentom, kaže, oče, ja se osjećam kao slepi putnik na brodu, kaže, i samo se molim da me kapetan ne otkrije. Tako bi to nekad bilo možda osjećanje koje ste i vas dvoje imali. Vi imate Jefimija, vi niste to. Nisam, ja prvo tokom studija nisam uopšte razmišljala o... Baš sam želela da budem umetnica. Da. I sve od sebe sam dala. Baš sam radila onako i više nego što je moguće. Mm-hmm. Skoro da nisu mogli da mi izbace tamo sa akademije. A odabrala sam da radim u onim prostorijama što smo zvali kod Tita. Kod muzeja 25. I to su fine, ovako manje prostorije, tako da meni nisu odgovarao ne velike klase, društvo. Evo, na primer, lako dođeš, radiš, neko pusti muziku, a ovo neko ono, to je... I tako da razbila sam mnogo i žela sam da budem umetnik i koliko da budem dobar umetnik, nije mi to bio prioritet, nego sam žela što je moj otac govorio da grizem svoje zubima. Znači da dostignem takav nivo da se moje slike prodaju, da ne moram da radim nešto drugo, a da sam ovo učila. Tako da, mi zaista, sve aktivnosti su bile okrenute tome i, znači, kad se čovek bavi slikarstvom i o tome ko će da napreduje, to onda ne podrazumeva samo slikanje, galerije, izložbe, već i sve druge vidove kulture. Tako da su to tako izgledali studentski dani. Dobro, ali mene zanima taj trenutak baš kada si počela da živiš crkvenim životom i taj, kao da postoji neki raset onda. Pa negde kad sam diplomirala i krenula, upisala postdiplomske studije, onda sam polako krenula u crkvu. Ali ipak to je bilo društvo, tamo smo mi išli u manastir Vavedenje, i moje društvo nije bilo tako isključivo, ja sam bila za njih umetnici. Povremeno su me pitali, pokojni otac Luka, on je tad bio asistent na istoriju umetnosti. Pa on kaže, pa dobro, ti bi mogla neku ikonicu da uradiš kad već si školovana. Kaže, nije ti moj, ja da radim ikonu, to je posao za kaluđerice. A ja sam ću da mogu da radim nešto
čemu sam stvarno život posvetila i bavila se time ozbiljno i osjećala se kao uspešna u tome, ostvarena, nisam, tad nije bilo skromnosti ni u tragovima. Ali eto, on je to par puta ponavljao, vreme je prolazilo, ja sam spremala, 3 godine sam bila na postdiplomskim studijama i spremala polako te, tu izložbu magistarsku. Odlazila u crkvu, nisam se osjećala da me odbacuju jedni ili drugi zbog toga što radim. Možda se očekivao da ću ipak jednog dana se privoliti da uradim neku ikonu, ali nije to pominjem. I tako kad sam me prebrinula tu magistarsku izložbu, ja sam prosto otišla u manastir i uslov da me prime na godinu dana je bio da radim ikon. Nije bio uslov, oni su mene oslovljavali i terali da me prime, nego sam ja želela. I onda su našli rešenje, kaže, vladika je dao blagoslov da ko želi da ostane duže, može da, eto, ko želi da radi ikone, može da ostane godinu dana. Ja sam baš progutala knjegu jer mi se nisu radili. Mislim, meni je... A zašto? Zato što postoje ti kanoni strogi koje mora čovjek ispoštuje? Pre svega, u vreme kad sam ja studirala, mi se uopšte nismo bavili Vizantijom kao što to, hvala Bogu, sad na fakultetu, jer postoji sad i ova druga akademija pri istoškoj crkvi. Mi smo, znači, prošli Vizantiju u 2-3 lekcije neke. I baš se tu pominje ta obrnuta perspektiva i neka analogija sa Picassom i tako dalje, tako da nemojte mene pitati u toj tu lekciju sam, nisam shvatila. Nisam ja mnogo niti poznavala, niti zavolala srednjovekovnu umetnost, niti sam ja dotad baš poznavala ni naše srednjovekovne manastire, svu tu lepotu, to blago koje mi imamo. Nego sam ja znala modernu umetnost i meni je to bilo ono što se moglo, znate, ne stignemo do Kraljeva, Kragujevca, ali se stigne do Londona, Pariza, Berlina i tako. Tako je vreme. I onda meni se nije radilo, jer ono što sam ja od te crkvene umetnosti tad mogla da vidim, a znate, to su ipak, to je pre 30 godina, nije to sad pre, ajde da kažeš 10. Da, stavljamo se, bitno smo stavljamo. I nismo imali nacionalnu istoriju umetnosti, to je kasnije predvjeno. Tako da ja sam videla neke ikone koje su stvarno onako radili amateri, koji su naučili čisto, kao da neke fine domaćice urade bez nekih, tako, ali to je isto da bi izbio takav teški amaterizam, tako loš osjećaj za boju, tako nešto što ja nikad njima ne bih, kako bih rekla, jer sam prosto samo bio krenula glavu, ne bih to gledala. Ali postoji to vrenje, izvinim se što prekrenim, postoji to vrenje da ikona zapravo i ne mora da bude lepa u tom klasičnom esencijnom smislu, kao da to i nije cilj, i da mi ne moramo da budemo dobri slikari, da nije bitna umetnost zapravo na ikoni, nego nešto drugo. Ja to nisam nikad razumeo, ali evo, pokušavam da pričam o tom. Evo, to i ja da odgovorim, da, moguće je to. Mislim, ne mora ni žena da bude lepa, pa da budu divno brak, da je muž voli. Nije, zaista nije sve ta lepota na prvi pogled. A ako malo bolje se udubimo u ikone koje su čudotvorne, mirotočive, vidjet ćemo da to nisu baš neka vrhunska remek dela, tu dosta ima onih koje mi, da je samo vidim da ne znam da je čudotvorno, rekao bi me ide ovo neki barok tamo nešto, bez neku kvalite. Ali zašto je Bog kroz nju projavljao svoju ljubav, to mi ostaje tajna. Pa dobro, da, to je zanimljiva tema, ali me više zanima ne to što, zašto Bog projavljao sad svoju ljubav kroz tu ikonu, nego kako mi pristupamo slikarstvu, više malo sa naše ljudske strane, to mi zanima. Ovaj, Bog zašto to radi, mi ne znam, možemo samo da pretpostavimo. Ali, da li nas ograničavaju, da li su tebe možda ograničavali ti kanoni, kada se počeo da slikaš? Ja sam, pre ikonopisa sam se kao tineđer, sam se bavio crtom stripova. I stripovi su mi bili glavna zanimacija u životu. Mislim, prvi novac koji sam zaradio,
zaradio sam tako što sam objavljivao neke stripove u studentskim časopisima, tadašnjim Non i Student i šta je. I ovaj, tako da je meni ta tranzicija na ikonopis bila kao da sam otkrio neke stripove iz još starije stripove. Ovaj, jer je po svom i po, ne znam, dimenziji, po kadriranju, pa rani stripovi su bukvalno kao neka ikona koja je prebačena u savremenu doba. Tako da je meni, ono što mi je prijalo kada sam počeo se bavim ikonopisom je neka ta pedantnost koju moraš da stekneš da bi ovaj, stigao do nekog rezultata, što meni je bilo strano, kao crtački sam najviše volao da što brže uradim nešto i da ispričam šta imam da kažem kroz strip, bez puno detaljisanja, a u stvari je to nešto što najviše i volim danas. Baš malo pre spomenuo kako sam, kako uživam u, ne znam, šrafiranju nekim flomasterima, samo ponavljanje tog, taj, samo to kretanje perom po papiru mi pričinjava neko umirujuće zadovoljstvo. A mislim da je i crtanje, kao još dok sam dete bio imalo tu neku funkciju u mom svakodnevnom životu. Kao beg neki neku savršenu stvarnost. A dobro, zar vam se ne čini da se nekako u crkvi ikonopisanje ne shvata kao umetnost, već više kao neka primenjena umetnost? Mi treba da oslikamo te zidove zato što postoje ljudi koji su recimo nepismeni ili slabije pismeni, pa mi samo mi kao prikažemo Bibliju maltene u stripu. Da. Ali zapravo to i nije toliko na prvom mestu umetnost. Ako smem ja da se nadovežem, baš pošto vam pomenuo strip, a ti sad kažeš čemu je to služilo, recimo ako pogledamo Dečan, tamo nema scene koja nije naslika, ili Sara na Goričinu, to je upravo strip. Tako je, jedin strip. I to je Evanđelje u slici, zaista za svet koji je nepismen. Kada bi danas neko mene pitao kako da savlada Evanđelje, a nije pismen, ja bih mu preporučila radije da pogleda film, jer ima filmova koji su snimljeni zaista po Evanđelju, Jovanovom, Lukinom i tako. Nama više nije to potrebno. I evo, mene kada zapitkuje da bih mogla da oslikavam crkvu i tako, ja kažem da to jedino kad bi bila moja, pa kad bih ja mogla da odradim program oslikavanja, onda bih radila, jer da radim te stripove više ne želim. Jer ljudi više ne dolaze u crkvu da gledaju kako se to događalo, to će pročitati. A moja ideja da bi... Ne želiš samo zbog tih ljudi ili ne želiš? Prvenstveno zbog sebe ne želiš, ti želiš drugačije? Ja mislim da danas kad uđemo u hram treba da imamo utisak da ulazimo na nebesku liturgiju, gde čak sam čula viđenje jednog ozbiljnog čoveka kada je ispratio svog starca tamo. Jednostavno to je, ulazi se u jednu crkvu koja nema kraja, ni levo, ni desno, niti i oltar je bez kraja. Znači, svuda okolo su ljudi, svuda su sveti. Ja bih volao kad uđem u crkvu da je to da su oko mene svi sveti s kojima se volimo. Da gledam razne scene, ne znam kako se pravo... Mislim da nabraja sa te scene i da ne dužim, ali više te dogodovštine i Svetog pisma nisu, mislim, naša tema. Saslušat ćemo Sveto evanđelje na liturgiji. Šta je sa tema koji više nisu prikazi iz evanđelja? A upravo ti kažem, tema je to. Ja mislim da čitava crkva treba da bude oslikana svim onima koji su prisutni, jer mislim da eshatološki mi nećemo stalno prolaziti situacije kada, ne znam, evnuh se preobraća, postaje hrišćanin, kada, ne znam, Gospod iscelio slepog, nego svi preobraženi, svi smo tu na liturgiji. I ja bih to tako, ja bih tako rada, vidio sam neke crkvice koje su
tako po mom ukusu urađene, ali ne verujem da ću ja to raditi, samo sam htjela da kažem da... Možeš neki primjer da daš, koje su to? Joj, ne mogu ti dati primjer, jer sam to valila iz nekih časopisa, neke sto crkve u Italiji, gde zaista onako mirno sve, tako samo su... Neću da pogovorim tvoje pitanje, jer sam videla da nešto pominješ dinamiku neku i mir, ali dobro, to je neka druga tema. Ne mogu sada da dam, nisam zadovoljna nijednom. Jako volim hramove srednjovekovne kako su oslikani, jer mi je to sve onda bilo imalo smisla. Ali evo, recite, vidite, možda u Raveni, ona crkva San Vitale in Plase. To je, on je u onoj oltarskoj, u stvari u onoj kaloti, a sa strane su device i monasi ovi koji su posvećeni Bogu, samo tako u jednom nizu. I više nema događaja nikakvih. Da li tu, znači, više ne govorimo tu sad o nekom kao pedagoškoj ulici ikona i freseka, već govorimo o umetnosti zbog umetnosti, zbog lepote, možemo tako da kažemo. Možda tu postoji taj neki prelaz. Ne, ni opet to ne bi bilo umetnost zbog umetnosti, već samo... Šta ima loše, ja ne mogu razumjeno, ako može nekad mi objasniti vas dvoje, šta ima loše u umetnosti zbog umetnosti, ako je to, ako mislim, cilj umetnosti da stvori lepotu, ili ima nešto loše s tim, to nisam uvijek da shvatim. Pa čekaj, za evo pitanje da li je cilj umetnosti da stvori lepotu. Pa to te pitamo, šta je cilj umetnosti? Možda treba da kažem šta je umetnost. Pa to, da, to bih te... Ali možda... To pokušavam da shvatim. Ako sam se ja setila da prva da pitam neka neko drugi. Šta ti misliš? Šta je cilj umetnosti, ako nije lepota? Ja sam evo, očinjeno bio u zabludi da sada se... Ja verujem da je umetnost i cilj da izazove osjećanje kod nas, neki osjećaj transcendentnosti, da slovno kažemo, prisustvujemo nečemu gde nismo bili fizički prisutni, ali opet zahvaljujući medijumu, bilo da je muzika u pitanju ili smo kasnije, imamo taj jak osjećaj prisustva nekog. Ali to prisustvo je, to prisustvo je opet izraženo kroz lepotu. Da, da. Kroz lepotu, znači kako je bitna lepota. Ali pogledajte jednu Gerniku, recimo. Da. Evo, usuđujem se da kažem, zato što sam s jednom devojčicom bi trebalo da upiše i da pisao prvi razred srednje škole, pa smo učili istoriju i onda u okviru programa je bilo malo i umetnosti. I kako smo naišli na to, uče, ne znam, umetnost, tog perioda i ona kaže, još što je ovo ružno. Pa ja kažem, a zašto ti je ružno? Pa vidi, dajte, to je ružno, nema šta da dovodim u pitanje, niti to ne znam koja, niti šta je. E pa evo da ti objasnim zašto je ružno. Zato što... Ja ne slažem se da je ružno, ali ja možda bolje čujem. Pa ona, ako ti je lepo da vidiš bombardovanje, uništenje jednog grada, to je stvarnost naša, ne? Pa ne, znači da je lepo ako je stvarnost, mislim... Pa ne, to se desilo, zašto bi sad izbjegavali tu činjenicu? Mislim, sad ne živimo ovo još u Estatu, mislim, jedan način živiti u Estatu. To je stvarnost, to se desilo, ali... Treba da zaboravimo tu stvarnost ili da kažemo da to se nije desilo. Ne, nego ta slika postoji, ona je genijalna, to je remek deo, treba uvijek da postoji da nas podseća na to, ali kad je dete vidi i reaguje da je ružna, ona je doživjela sve to, ona je doživjela uništenje tog grada. Njena reakcija je potpuno baš istinska i baš kako treba. I ja kad gledam tu sliku, ja hoću isto da doživim, pa koliko ima... Mislim, kakvih sličnih umetničkih dela, ne znam, evo, jednostavno... Tako, mislim, imaju ikonama tamo gde ima cece u prste, noge, ruke, tako da je to meni potpuno ističe. Mada ja te ikone baš mnogo... U ikonama ne seku ruke prste. Ne? U ikonama ne seku ruke prste, obično. Ali imam mučenice, scene mučenice. Imaš rukopisima, recimo, te scene gde su scene mučenje, što je to sve, ali to je ilustracija, ne bi se nazvala ikonom. Ikona je nekako
kao što se spremio, eskatološke stanje, svetitelja pa, istorije. Pa znam, da, ali ja imam malo problem s tom eskatologijom o kojoj mi stalno pričamo, ali... Ali nikako da je vidimo. Kako da je vidimo i kako da je živimo, sad malo bi trebalo da ipak mi, ovaj... A ovo što vi kažete, ja sam... Kako će to biti? Ja se zaista nisam mnogo bavila teorijom. Ikonografija sam u to letela, eto tako, čisto da bi me primili na godinu dana u manastir i onda se to dalje nastavi. Tako da nije me mnogo, sve sam usput učila, ali onda jednom sam videla ikonu gde ustaše gule kožu našem. Ima takvih ikona? E, ja sam onda, ja se nisam složila s tim da je to ikona, jer zaista, pa čak evo drugarica mi je neki dan poslala ovaj ikonu gde je nas izobražen svetac u naočarima. I ja mislim da mi to, izvini, evo tebe ne bi slika s naočarima, zato što... mislim, u eskatologiji treba da bar verujemo da ćemo biti preobraženi i da te stvari neće biti bitne, nećemo, ne zavisi to koliko ćemo se vidjeti, da smo sad ćelali ili nismo. Koji smo dioptri imali u trenutku smrti. I onda, mislim, to kad se nekom guli koža, jeste nekada na ikonama sveti drže taj simbol stradanja. Knez Lazar drži na onom tanjiru svoju glavu. Da, i sveti Jovan Krstitelj. Da, da, ali ipak njegovo lice ima onaj mir, to ikonografija dopušta. On ima mir jer on je sada... I usekovana glava je mirna isto u tom pa da, svom izrazu. Pa u stvari to je za usekovanje se radi to s tim tanjirom. I tako ponegde, ali ta mučenja, to već to... Ja ne znam, to je neka možda nova moda, ali ne verujem da to spadilo ono što bismo zvali kanon. Da, pa i po kanonima, ne znam, đavo je prikazan kao crna silueta, koji da nema puno tu nekog, da to je samo biće bez svetlosti, tama. Nema tu sada nekog, tek je posle u renesansi tu krenulo da se ove, dodaju neki atributi, da se šilje uši, da se detaljiše i tako dalje. Mislim da to ne treba ono, možda u tom, slažemo se sa nama, što kaže da meni je isto jednom to... je nama, izvini, jednom je nama u dvorište ušlo, jednom napušteni neki pas. Ona je bila crna, mršava, kosti, koža, šiljac, crni rep, šiljac uši, bradica ovakva. Ja sam stvarno misla da je đavo. Posao vidi mirno i dobro i kad smo sredili, malo šišali, dali smo ime maca i ona je stvarno ispala dobro, to je tipično. Tipično toga, rekao, Bože, zar mi u manastiru da imamo onako kako se slika đavo. A da, ono je više za đavo, ali ovaj, mislim da ikona treba da izobražava taj, tu preobraženu ličnost. Pa sad neko piše tamo, nekog slikamo sedok, pa razdvojena brada, neko je mlad, recimo Sveti Vasilije Veliki, on ima tamnu kosu jer je upokojen sa mladom. Ali, znači, već mene i to malo buni možda ako su svi u nekom uzrastu. A dobro, ovaj, da ne mudrimo mnogo baš kako je to tamo. Mene to zanima, mene zanima zato što kao neki kanon je da to sad sve bude u miru, da to nema neka previše dramatičnih pokreta, zatim ta obrnuta perspektiva koja me isto, ja ne vidim nikakav problem sa renesansom, na primjer, mislim da je to možda malo kod nas, izvinjam se, isforsirano, zato što ne radi se možda o nedostatku vremena i prostora, već o, što se rekla, preobraženom vremenu i prostoru. Samim tim ako je prostor, on je trodimenzionalan, ne dvodimenzionalan. Kako vi vidite to, je taj problem, mislim, zašto je zaredite? Misliš prostor neki eskatološki ili prostor koji je prostor? Eskatološki, da. Ja ne mislim zašto... da u taj prostor uopšte koliko nikoliko je dimenzionalan. Nema dimenzije. Da, mislim da nema, da to nije obrnuta perspektiva, ne može baš da dočar. Možeš da nam objasniš šta je to obrnuta perspektiva i zašto je to toliko važno za ikonografiju? E to oko perspektive obrnute, to sam već rekla da sam u samo jednom predavanju prisustvovala na akademiji.
To je toliko koliko to sam shvatila. Da je to slično nešto kao Picasso što radi da možemo da vidimo i ovu i onu stranu. Ali priznajem da ja to uopšte ne primenjujem. Ja ne znam kako to da primenim. Kad slikam, ja slikam onako kako učila sam, dakle, za mene je bitno da poznajem anatomiju, pa onda tu opet malo, tu reč preobražena, malo preobražena, pojednostavljena anatomija ikonografska, ali ipak sve se uklapa, nije mi, ne znam, glava stoji na ramenima, ruke treba da, da leže kako treba, prsti, noge, koliko puta ovaj, prebrojavam prste, da ne bude pet, mislim četiri ili šest. Sve anatomski ipak poštujemo sve ono što je anatomija. I šta mi tu uradimo obrano, to ne znam. Koliko sam ja shvatio, to je više ontološki neki pristup, tako da ne zavisi od vremena i prostora, nego prikazujemo jedan objekat ili jednu, jednu ličnost sa više strana, pošto je isključena vremenska perspektiva, tako da prikazujemo celokupnosti. A ideja nije da, da, da tačka u kojoj se sve sliva bude negde tamo u slici, nego da je sa ove strane, to jest na mestu posmatrača. Čak su na nekim starim ikonama crtali ovako trepavice na ivici daske, otprilike kako bi trebalo da se gleda, da bi se doživelo u... Zašto je to bitno? Ja ne mogu da razumijem, strašno to pa ne bih znao... Mislim, ja bih na tom času izazvao. Ne bih znao, mislim da su imali 3D tehnologiju koju imamo danas, verovatno bi se izrazili u tim okvirima, ali u periodu kada su formirani kanoni, to je iskustvo bilo koje je... Zar ne mislite da proizlazi iz nekih teoloških osnovnih stavova koji su možda malo, kako bih rekao, da, da ne pretjeram, možda malo monofizički, da mi zapravo poričemo ovaj svet, njegovu vrednost, njegovu lepotu, prostor i vremen. Mislim, ovaj svet ne može da postoji bez prostora i vremena. Šta ima loše sad u prostoru i vremenu toliko, mislim? To ja ne mogu da shvatim, ali evo vas dvoje se bavite tim i vi slikate tu preobraženu vreme i prostor, pa mi objasnite zašto to pa čekaj, ali mi kad slikamo recimo scenu neku, ajde da kažem, blagovest, onda iza obično imamo ono, kao neke kulise, slikaju se neke kuće, zgrade, nešto, pa onda ona crvena neka draperija, to označava da se to dešava u enterijeru. To su neki ikonografski simboli, da, verovatno mnogi ni ne znaju da sad tako, čemu već to ta neka crvena krpa, pa ona znači da je to unutra. Pa onda, kako znamo, vreme. Ja ne znam da li znamo vreme, ali po odeći znamo vreme, jer, jer slikamo sve u onom odelu kako su zaista nosili. Jer stvarno ne možemo da naslikamo apostole Petra i Pavla kao neki u narod, srpskoj narodnoj nošnji i opancima, jer to već, to nije toliko relativno, jer radimo ljude koji su živeli upravo tu, na tom mestu, tu su postali sveti. I onda smeštamo ih na neki način u taj prostor, sad nije ikona realistička slika gde ćemo slikati, ne znam, Damask, gde ćemo kada vladika Atanasije Jeptić, recimo, često ume da insistira na te stvari, u Trebinju smo radili vrlo detaljno kako apostol Pavle propoveda u Dalmaciji, pa tu su bili Dalmatinci i sve. Pa to me zanima, mislim, šta ima loše s tim trenutkom istorijstva konkretnim i kako on može da se izgubi posle tamo u večnosti? Kako će to biti večnost u kojem se izgubila posebnost tog trenutka, tog čoveka, te ličnosti? To pravo da kažem nije mi ono... Meni se čini da je razlika u onome što zovemo scene i to je ono što se nadovezuje na strip i na ono što je potrebno da, za ljude nepismene da nauče i onda se tu mnogo više vodi računa da se to lepo opiše, da se zna gde, šta i verovatno što su bliže bili onom vremenu bolje su slikali, ne znam, jerusalimski hram i tako dalje. A sad kad govorim o ikoni, ja za mene ikona pre svega... Lik. Lik, da.
znači moje slučajne sa likom i to me više nije bitno, nemam šta. Kažem, možda ne bih volala da radim ikonu sa naučarima, jer mi čini mi se da mi nije potrebno kada se gledam. Bože, ako je potrebno. Jer meni ipak gleda kroz ikonu taj svetac, duhom svetim, a ne kroz budalstvo. Tako da, tu mislim, kad već prelazimo na pojedinačne likove, onda tu taj prostor, vreme nisu toliko bitne. Možda opet ćemo se držati odeće koje su nosile, nećemo ih obući u neku savremenu. Da. Molim bih i sve u publici da slobodno postavljaju pitanje, da se uključe, da... Pa, mogu, vezam za to obrnutu perspektivu. Da. Ona je posledica jednog razvijenog likovnog jezika. Mislim da fali, mnogo su teške teme, jako teško definisati, da fali terminologija koja bi možda omogućila. To je likovni prostor, taj o kome pričamo, koji pokušavamo da definišemo, a ta obrnuta perspektiva, ona je duga toliko teologije, koliko duga je zapravo razvoju likovnih sredstava i likovnog prostora, da ga kažem. Ako može to malo da... Da. Ja mislim da... Izvinjam se što ću da protivrečim malo, ali mislim da je to problem sa negiranjem vremena i prostora u ikoni, zato što imamo jedno određeno shvatanje božanskog bića koje je zapravo nepokretno i samim tim ideal je neka nepokretnost i savršenstvo u kome se više ništa neće dešavati. Zato mi kažemo u eskatu neće biti ni uzdaha, ni patnje, ni muke, nikakve. Ali ja upravo želim na neki način da to dovedemo u pitanje, jer ako je božansko biće nepokretno, ako se u božanskom biću ništa ne dešava novo, onda će eskatom biti takav, ali ako se u božanskom biću dešava... To je preduslov ovakvog shvatanja ikone. Da, ali i to ne može da se apsolutno kaže, zato što recimo kod Maksima Ispovednika postoji ta eskatom koji nije statičan, ne može biti statičan. Da, veće pokretno mirovanje. E tako i ikona i to sve što se sad spominje nije posledica nekakve statičnosti niti negiranje istorije ili određenog istorijskog momenta, već šta više preobražaja istorije. A isto kod Maksima ima to šta ostaje od istorije, šta se čuva za večnost, za eskatom iz istorije, a šta traži malo terminologiju drugačiju, traži, ali to je potpuno druga tema i ne može da se primeni na ikonu na takav način, na neki način. Pa ja ne mogu da se složim, zato što mislim da upravo teologija izlazi iz naše teologije osnovne. Da, ali ja sam na početku rekla da je ikona posljedica razvoja likovnih sredstava vezano za razvoj likovnog prostora koji vodi poreklo od antike, ne samo od hrišćanstva. I ti odgovori koje je hrišćanstvo dalo u tom likovnom prostoru, likovni odgovori, da kažem, tehnički likovni odgovori kao što je obrnuta perspektiva i druge stvari, boja, na primjer, ne znam šta, su posljedica razvoja likovnog jezika od antike kroz hrišćanstvo. Misliš da nema teologije uopšte sa tog likovnog jezika? Ima, ali ne na način na koji ti sad doživljavaš i na koji predstavljaš. Da. I mislim da je sasvim razumljivo i opravdano govoriti zašto je taj likovni razvoj prestao u srednjem veku. Kao što vi kažete, sviđaju vam se freske i sve, ali danas taj jezik nije isti i ne može biti isti. I ne može se iscrpiti kopiranjem srednjeg veka. Znači, to bi nekako imalo smisla razmišljati zašto taj likovni prostor se ne razvija više, a ne prosto definisati ga na neki način koji mu čini nepravdu. Zašto dolazi uopšte do pojave renesanse, recimo to ono? Pa, to je neki kao pad, to je neki odlazak od istine, gubljenje, zapadnjačko i tako dalje, to je neki kliše istine. Slažete s tim? Ja mislim da tu ima divnih umetničkih dela, a koliko sam shvatio da je pojava u stvari kamera obskure dovela do toga da se sve pedantnije bave, sve manje bave u stvari crtanjem iz glave, što bi se reklo. To je ono, već se ide na to kopiranje realnog sveta i stavljanje njega na... Da, opet imamo problem sa realnim svetom. A vidi, ako se o nekom padu govori, ja bih prije govorila onda o padu samih umetnika ili je vreme tako da najbolji, najtalentovaniji umetnici odlaze u konceptualnu umetnost. Od čega su oni krenuli nije bitno, bili su jako nadareni, ali ih je odvuklo nešto sasvim na drugu stranu. Sad imate razne projekte i tako dalje, a u neko vreme srednjeg veka zaista kod koga
je primećen talenta, išao na neku vrhunsku obuku i ljudi su radili nešto što ja znam da nisam sposobna da uradim, iako se trudim, iako ne koristim nikakve metode za kopiranje, ali nikad dosta crteža i nikad nisam sposobna da baš lako uradim, da bude sve u proporciji, da bude ono što želim. Mučim se, udaljavam se, vraćam se, popravljam. Zamislite majstori koji su radili, mislim, mi smo jednom, dva puta radili u kupolu, pa to je tako strašno, tu su takve deformacije, ti ne možda veruješ kad se popneš gore na šta to liči, a izgleda sasvim kako treba od dole. To su bili genijalni umetnici, mislim da je to malo došlo do degradacije, jer prosto smo mi počeli, ali u skorije vreme, govorim baš o ovom najskorijim poslednjih par decenija, da mislimo da svako ko ume lepo da crta, može da uzme to kao neku baš kako kažu, da precrta neke konture, da uzme bojice i da boji. Tako, da, jako dugo su tako rađene ikone, samo da se malo ta tehnika, daska, preparatura, zlato, da, proces tako dalje. I koji šta više, tu najviše uspeha imaju oni koji se odlikuju u tom vrhunskom preciznošću. Ja recimo u dizajnerskoj školi sam imala dosta dobra ocena, ali nikako iz tih glavnih predmeta, dizajn knjige, dizajn plakata, grafika, to sve trojka, pa mi na kraju dao ono 4+, jer nikako, koliko god puta, nisam tu preciznost imao i to mi dalje prati, ali iskumirao sam se i prilagodio sam stil svoje tome. Dakle, mislim da oni koji imaju u prstima tu zanat da perfektno urade izvlače zlato, da perfektno izvuku neke linije, što ja zaista više i ni ne pokušam, oni su uspeli nekako da odskoče, ali ako pogledate u tu ikonu, onda šta znam? Dobro, to me zanima, to je sad sam stigla tu temu. Mene zanima zašto je jedna ikona, šta je to što jednu ikonu čini sakralnom slikom? Da li je to zato što nacrtamo oko glave tog svetitelja, taj orel, pa napišem ime i sad kako, to nismo radili, to neće biti sakralno, a kad smo radili, to je postalo jedan od sakralno. Šta je to što je sakralno? Dobro, nije na odmet da ima orel i naziv. Izvinjam se što sam malo provokativno, ali čisto mi zanima. Ne može da se naslika jedan lik bez oreola i da bude sakralan. Jer taj oreol, samo što sam ja sad uzmio nasliko ga, učinio te lik sakralan. Zašto? Automatski? Nije mi jasno. Pa može čovjek da se... Čur može onda mnogo toga da se nazove sakralnim, ako shvatimo sakralno kao nešto što će u nama izazvati molitvu, pa ćemo mi pred tim se pomoliti, da pritom to ne bude idolopoklonstvo, nego prosto... Šta je to sakralno u toj drugoj? Taj aureol je osnovna mera za proporcije svih, po nekim razmišljenjima, teorijima, za merenje određivanja proporcija. Recimo, ako postoji zid u hramu koji treba da se oslika, kako sada su stari majstori kretali time da se bave? Da li su kao dođe i krene da crta, ne znam, nacrta nos, pa onda stavi gde su oči i tako dalje, i onda nacrta hiljadu ljudi koji su svi jedni, isti u smislu proporcije pravi. I onda je došlo do neki ljudi su stigli do zaključka da je osnovna mera taj oreol od koga se, koji se odredi se veličina oreola, i onda se na osnovu oreola računa dalje proporcija. Koliko umetnik sam u svom procesu stvaranja jedne ikone svojim bićem, svojim darom, ipak je on dobio taj dar od Boga, nije on dobio taj dar, ne znam od koga, Bog mu je dao taj slikarski dar, koliko on celokupno svojom ličnošću, zalaganjem, trudom, podvigom, tu ikonu čini sakralnom. I on, ne samo Bog, mislim, okej, Bog to radi, ali šta mi radimo sve u tome, to mi nije jasno. Kako mi možemo li mi da nešto sakralno stvorimo, a ne samo Bog? Čovek može li da stvori nešto sakralno, ljudsko biće? Da. Pa ko čovek napravi put, jer to je sakralni pred. Da. Onda sve oni pokrike za
sve je to zakralo. Sve to, to je ali sve što je u službi, ovaj, sve što koristimo za službu, pa ikone koje se koriste u službi, varijacioni, kao se zove litije i to. Ali ne sve zbog nas, nego zato što je to jednom sakralnom kontekstu, onda postoje yes. sakralnom kontekstu. I dobro, i sve se te stvari, sve što se upotrebljava za bogosluženja, prođe kroz osvećenje i čitaju se molitve. Čak i ikone koje idu. E sad ono što je, mislim, jasno da ti hoćeš da mi odgovorimo, to je da li bilo kako... Neću još da bi odgovorite, samo pitanje. Otprilike idemo na tu temu. Znači, neko ko je u godinu dana nešto, ko je lepo crtao i sad je naučio da to napravi bojanku, stavio URL, napisao i to se nikom od nas ne sviđa. Međutim, i to se kad su sve što je napad posle sakralo. Tu i tamo, familije tako kažu, jao što je lepo, odnesu crkvu, osveti se, priložili su, o, to se tamo negde stavi, ljudi dolazi, celivaju, nekom se sviđa, neko se čudi zašto to tu stoji, ali i dalje više ne možemo ništa, jer sveštenik kaže, to smo priložili, to su uvaženi, ovaj, tu ljudi priložili, ne može to da se skloni i sad šta da radimo. Neko je priložio buket ovaj, plastični ruža, neko šustitlu i tako naše crkve postaju pune tako nekih polusakralnih predmeta. Da. I mislim da to zaista što će kako da kažem, to što će nešto biti osvećeno, pokropljeno vodicom, i što će stajati u crkvi ne znači da će zaista posticati bilo koga na molitvu. Neko će, mnogi će verovatno proći ravnodušni pored toga. A sad, a možda neko neće. E kako se prema tome odnositi? Ja recimo, tu gde sam 25 godina provela, ja nisam dozvolila da u crkvi se zadrži nijedan predmet koji nismo mi uneli to promišljeno. Zato što ima smisla da tu stoji. Čak nismo, ni dođu ljudi pa pitaju, a gde je Sveta Petka da celimo? Pa nema za Svete Petke, jer ne može svaka crkva da ima i Sveta Petku, i Svetog Đorđa, i Sveto, te sve iz kalendara, nego ovde su sveti koji imaju veze sa tim hramom, sa tim mestom. Ne možemo svima ugoditi. Ovaj, ikona opet koju radi umetnik, ajde da kažemo genijalan umetnik koji je pritom i može da bude pobožan ili ne mora da bude. Znači dve varijante postoje. Mislim da može umetnik koji je vrlo nadaren, znači ima i tu crtu genijalnosti sa umetnik. Recimo, iz malog prsta će da uradi fenomenalan strip, portret, šta god hoćeš. Da. Nešto što je recimo meni dosta teško. I sad on uradi ikonu. Ona može da bude dobra. I koloristički može i ne mora. Sad u toj ikoni se opet ćemo mi kroz lični odnos osvrt. Da li ta ikona mene gleda? Da li je njegova genijalnost doprinula toj eventualne sakralnosti ikone? Može da se desi, ali i ne mora. Kroz njegovu ikonu... Može da se desi, znači. Kroz oči njegovog, kroz oči tog lika, mene može da gleda i đavo. Jer on... A kroz oči nekoga monaka koji nas niko ne može da gleda đavo? Nekako, što ne pravim razliku sad da li je čovek monah ili nije monah. Da može to da bude genijalan monah. Mislim, ali opet ne kažem da možemo iznuditi to da ikona postane nekako sakralna tako samo našim radom, jer možemo mi da postimo, možemo da nastojimo da budemo u molitvi neprekidno kako se to i veruje. Da kad ljudi naručuju ikonu u manastiru, onda veruju da je to tako. Neću da demistifikujem tu stvar, žao mi je da se smanji količina narodbina po manastirima, ali... To je jedna stvar koju sam, ja sam, izvinjam se što prekidam, ali sam, kad sam počeo, početkom 90-ih sam počeo da radim u nekoj ikonopisačkoj radionici i posle par sezona postalo mi je izuzetno teško, posle 2-3 godine,
jer kako dođe, krenu, ali onda imao sam utisak kao na pokretnoj traci, kao 12 svetih Nikola, pa onda redom kako idu slavi. I prosto žalio sam se, pričao, razgovarao sam sa duhovnikom i rekao sam, teško mi je da to izdržim, kao udaljavam se od nekog uživanja u ličnom tom radu, a kao ne želim da to, taj svoj osjećaj kompromitujem. I on mi je rekao, kao dobro, kao odjavi se od njih, kao snaći ćemo se, znači ćemo neke... Šta kad si da, već toliko zahtev. Da. Pa i onda sam imao priliku da radim u ikonopisačkoj radionici manastira Kovin. Neko vreme sam radio tamo sa monasima i ono što je mene u stvari najviše vezalo za dalje bavljenje ikonom je bilo što dođemo ujutru i posle službe, sednemo tamo, popijemo kafu i šta ja znam, i onda sednemo da radimo i kao malo nešto razgovaramo. I onda u jednom trenutku neko od monaha, od tata pokrene molitvu i ta zajednička molitva je u stvari mene, čini mi se, najviše dovela do onog nekog baš osjećanja da postupam da kanonski, što bi se reklo, radim tu ikonu i da je to možda nešto što je sastavni, neizostavni element tog sakralnog u konačnosti. Mogu li pitanje, izvinjam se, ako je moguće. Htjela bih da pitam kao umetnike, da li ste se sveli sa nekim umetničkim izrazom, sa nekom umetnošću koja je za vas bila kao sakralna, ono što sad pokušavamo da definišemo u smislu ikone, a da pri tome nije imala ni jednu formalnu osobinu ikone. Nije bila ikona u formalnom smislu, a s jedne strane ste je doživjeli vi lično, intimno, kao da ste pred nekom ikonom. Da. I neki primjer iz osnovnih. Da, ja to doživljavam kroz muziku. To sam baš još bilo, to sam još bilo pokučio, što je on i muzičar, rock muzičar, i sad me zanima. Ovamo se bio u toj jednoj molitvenoj atmosferi, koja je znači stvorila jednu kanonsku atmosferu, da se stvori jedno kanonsko delo. Ali onda se sviđa sa Darko Davom i mini linijom i gde, i mislim, kako to sad ima veze, mislim sad. I da li i ovoma stvarate neku kanonsku atmosferu? Da li se to može nazvati na neki način sakralnom umetnošću ili ako ne može, kako onda si rascepljen, zar ne sviđa da si rascepljen između ikone i... Pa ja si jesam osjećao rascepljeno, pogotovo u tom ranom periodu, jer je i taj rad sa Darko Davom bio znatno ekstremnije od onog kasnijeg perioda kad smo postali ovako poznati široj nekoj publici. Bilo je mnogo agresivnije i nekako, kako da kažem, ekspresivnije. Ali sam ja u stvari analizirajući, rock'n'roll je bio jedna tradicionalistička, da kažem, forma, jer je užasno, jako važno iz čega potiče to što te je inspirisalo da i ti odlučiš, odakle potiče. I nekako kad se prati linija, ja sam kao klinac krenuo od post-punka i tog nekog, neke revizije u stvari muzičkog do tadašnjeg nasleđa, ali opet sam našao neki put muzike koja mi je bila najinspirativnija je bila u tom svom nekom obliku bogotražiteljska. Bilo da je u pitanju Prince Farai, jamajčanski regi izvođač, ili nešto što je preko Bob Dylana sam stigao do gospel muzike koja ima svoju tu, kako se zove, jer u stvari, da, iz gospela je se odvojilo ono što se nazvalo soul muzikom, što je stvorilo u stvari neki temelj te popularne muzike. Ali to je više na nivou teksta, ali kako ti sad u samoj muzici, sam recimo da imaš muziku bez teksta, kako sad imaš instrumentom, kako ti se može da razlikuješ šta je pobožno, šta nije pobožno? Pa ne možeš. Ne možeš. Znači, nemamo to nikako merilo, zašto bi sad recimo, ne znam, neka Bachova tokata ne bi bila pobožna, ali na osnovu čega bi to sad... Da. Nekih formalnih osobina tog muzičkog dela ili kako? Pa verovatno verujem umetniku na reč da je bio inspirisan, ako je u pitanju, ne znam, neko delo nadahnuto Ovo što je Zorica pitala, da li ste, ne znam, videli nekada neku sliku, takozvanu svetovnu, koja bi u vama izazvala osjećaj sličan
kao da stavite da nekom ikonu? Pa, opet, da li se računaju pokretne slike? Da, da, naravno. Pa eto, kod, mislim, možda, ne znam, naravno, Tarkovski ima toga u svom izrazu jako puno, ali opet, to se vezuje i za onaj mir koji, ja mislim da je statičnost ili mir koji je prikazan na ikonama. Ja mislim da se, imam utisak da se više težilo tom nekom opisu trenutka mira, neka toliko statičnosti. Jer, ne znam ti, kada je Žitije neko opisano kroz ikonu, pa sada kako svi stoje onako kao uniformisano, kao šest njih mu seče glavu ili ne znam, da, ta repeticija ima svoj neki i sama taj likovni izraz ima neku svoju lepotu koja se opet naslanja direktno na prethodna slikarska iskustva. Sada baš je pravo pitanje ono bilo zašto je to stalo u srednjem veku. I jedini uticaj koji je dolazio je bio sa zapada u okviru u vidu tog baroka i ne znam, meni se dopada sve ono što su radili Gregori Krug i neki ikonopisci 20. veka koji su pokušali opet da se vrate, da se otklone malo od tog nekog teglanja koje je nalik fotografiji. Tu ima prosto tih, mislim da se, čini mi se da se to vratilo više onako u neku likovnost. Ali imamo i u renesansnom slikarstvu kasnije, kroz celu istoriju umetnosti, imamo mnogo scena na slikama kojima vlada potpuni mir, ne znam, kod Vermeera, kod Van Gogh, da ne nabravimo sad. Ja volim renesansnu umetnost koja je pretežno prvo rana, renesansa, Giotto, Cimabue, dalje. To je, da, od njih se možemo učiti ikonopisu. A već ovo što ide malo kasnije, to su sve bile teme jevanđelske. Ja dugo nemate kad smo učili na akademiji, pošto kažem, pojma nismo imali, sve smo učili na pamet, pa kad učimo sliku pokolje vitlejemske dece, ja sam razmišljala ko je taj morbid, lik koji je mogao da slika tako nešto strašno, zapravo slikali su realne događaje. I onda našla sam se par puta na mestima gde je ogroman broj studirajući i gledajući te sve monografije, nisam mogla da verujem, recimo koliko je Rembrandt uradio slika ogromnog formata koji se nalazi recimo u nekom zamku u Nemačkoj gde vi idete. To su slike kroz koje vi hodate kao da putujete i to su sa obe strane. Oni su zaista ozbiljno tretirali te evanđelske teme i sad to što je to malo, kako se kaže, putenije, čulnije od ovog pojednostavljenog vizantijskog slikarstva, meni to mnogo ne smeta, to ne aludira na nešto, nema tu sad neke... Ne, kasni ti Rembrandtovi autoportreti uopšte nisu putljeni, mislim da je... Pa, mislim, kad se kaže renesansno slikarstvo, onda se odmah aluzija neka na to, ne znam šta, da li zamišljamo Karavađe ili neke... Da, da, iz detalje su, nema. Mišiće neke... Mislim, ne treba brkati te stvari, ali skoro sam u Antwerpenu, bilo u jednoj katedrali, jer Rubens je odande i isto nisam očekivala. Pošto to katedrala, ona nije oslikana onako sa strane, nego ide u centralnom delu. Ja ne znam, možda... Ja ne znam koliko sam tamo videla, ste onako izgubila osjećaj za realnost. Koliko tih platena ima koji su čak neki triptisi, pa... Zaista ne možeš da je sagledaš, obilaziš je i to su isto veličanstvena dela gde sam ja pre svega kao umetnik zanatlija razmišljao Bože koliko je ovaj čovek radio i nije ni griot, jer i bio je bogat, tamo je isto izložena njegova kuća koja je fenomenalno naveštena i tu su isto neka dela izložena, onda mi se pa i ne čudim što je bio bogat kad je toliko radio. Dobro, imali su oni svoje atelje i ekipu, ali ta dela renesansnog, u ostalom,
uzmimo jel Greka, kako se on čovek trudio i opet na svoj način je sasvim drugačiji bavio se tom temom. I to da ne nabrajam sad da pričamo na tome, to bi trebalo opet ide sa nekom projekcijom. Mogu ja nešto da vas pitam? Samo da ne izađem, prosto nekako ću da iskoristim ovaj trenutak. Kad ste rekli o freskama kao da su to stripovi i da je to prevaziđeno, ali htjela sam samo da naglasim da li mislite da nema, možda ima uticaja za ljude, nema veze, da li su oni pismeni, ali recimo taj utisak te lepote fresaka kad dođe neko ko nema, nije pobožan, nema dodira sa, kao deca, kao tinejdžeri. Mislim da je to presudnog značaja. Mislite, susret sa recimo, sa obućanima, sa dečanima, sa studenicima? Da, jer moram ovo da vam kažem. Mnogo važno je da, pošto mi je ovde trenutak, da ja sam sveći. I ono što nosim ceo život, i ne samo ja, nego svi moji drugari su upravo te freske iz peći. Da tu lepotu, jer mi smo tinejdžeri bili, mi smo znali, nas je zanimalo šta to znači, ali to je stvarno ovo što vi pričate, vas slušam, to je stvarno nešto što... To je već druga priča, ali znate ono što sam rekla, mislim da su tada nekakvi genijalni majstori, ispunjeni Duhom Svetim, radili, što ja sada ne znam kako se postiže, niti sam kao veliki genije, majstor, crtanje, za anatomiju, za bilo šta otišla u te vode, nego sam onako bila umetnik sasvim neke druge vrste, a onda koliko sam ušla, to je već drugo. Evo imamo jednu kod nas ikonografkinju koja je rukoproizvedena, to je jedini sada da zna u Srbiji, inače mi svi smo ovako nekako to radimo blagosloveno. Ono što, kako danas vidim oslikane crkve sa tim scenama, prosto mi je malo kruto, grubo, mada izuzimam tu ove mlade ljude koji su sada na ovoj akademiji Srpske crkve, jer oni čini mi se da je to povratak na te nekadašnje srednjovekovne škole koje su zaista davale široku jednu. Ne, da se dođe u manastir i da se tu nešto precrtava i onda se to boji i da ti ne znaš ništa u umetnosti. I ako ja kažem da je nešto lepo, svi kažu, po Bogu, šta je tebi tu lepo? Ili, pa to nije vizantijski, a da se pritom vizantizna samo nešto ovako usko, a to je novogrčko slikarstvo. To je, mene je to izluđivalo, a opet nema smisla da bilo kome objašnjam šta je lepo. Kada bi ti shvatio što je lepo, ti treba da kreneš od početka, od prvih pećinskih onih crteža koji nisu rađeni zato da budu lepi, oni su rađeni tadašnjih nekakvih magijskih razloga ili već tako se barem objašnjava, ali u svakom slučaju oni su lepi jer su prirodni, nepretenciozni, to je jedna bitna komponenta koju nisam stigla da kažem, mislim da je najvažnije ako opisujemo remek delo. Znači, raditi ga sa smirenjem. Kako ćemo doći do tog smirenja? To sam o tome učila još, mislim... Što znači smirenje? Evo ovako, još dok sam, kad je trebao polagati filosofiju na Likovnoj akademiji, pa sam ja malo me zainteresovao taj deo kod Heideggera, pa sam tu, su povezani Heidegger, Schelling, i sad on kaže, šta je umetnik u stvari? Umetnik je prohod, bio je neki možda hrvatski prevod, prohod. Ja sam, čim sam to pročitala, sam zamislila umetnika kao jednu veliku cevu vodovodnu ili tako nešto. I sad, znači, gore je Bog, dole je umetničko delo, a umetnik je taj koji treba da se pretvori u tu cev i da više ne bude jako, ja mislim ovako ili onako, da sam genije, da li, ako jesam genije, hvala Bogu, bolje, bit ću bolje ta cijela, znači. Ako sam više radila, trudila se, vežbala, onda opet ću biti bolje, ali opet na kraju krajeva koliko umetnik može od sebe da napravi, samo to da pusti da
Znači, ja dolazim, mislim, ja sam ipak iz tog sveta gde mislim da svako remek delo nastaje tako što je umetnik uspeo sebe da poništi toliko da postane taj prohod, da kroz njega prođe ono što Bog... Ali zašto Bog ne sam ne uradi šta ćemo biti? Za šta ćemo mi jedno toliko sve Bog sam radi? Čemu onda pa nama je potreban odnos između nas i Boga. Pa ali meni to nije odnos ako on sve radi kroz mene, ja ništa to ne radim, ja nisam bitan kakav je to odnos. Bitan si prvo da se smiriš. To je dobro Bogu. Svinjavam se, nisam dobro da se smiriš. Ne može Bogu umesto mene da se smiri, ne može Bogu umesto mene da se trudi da postane... Znači je jedino što mi možemo gledati da se smiriti. Čekaj druže, kuca nisam pogreša, ima mnogo toga što te, znači prvo od malih nogu kad su ti rekli u školi da umeš lepo da crtaš, pa ti kreneš, pa ideš, pa radiš, pa se patiš tamo, pa ti vraćaju, ne valja, pa se ti trudeš opet, evo mene majka, da kažem, iz najbolje namere, maltretirao šta god da uradim, ona kaže, pa nije loše, ali još uvek nije za moju dnevnu sobu. Znači, ja sam se desetinu godina trudila da moj rad zasluži da stigne u maminu dnevnu sobu. Uložen je jedan veliki napor. A pritom, kad sam shvatila da postoji Bog, kažem, o Bože, hoćeš li se smilovati da ja nešto uradim da liči, da kaže i ovaj i onaj, pa to valja. I sve sam, znate kako sam radila, tu sam negde možda uspela da negde uspostavim neki balans između sujete i smirenja. Počinje školska godina, mi još nismo uopšte onako, još uvijek je leto i more u glavi i treba početi opet sa tim nekakvim crtanjem. Ništa ti ne ide, što god uradim, to ne ode. Ja sam sebi prvo obećala da će sve da ide u đubre, ali ne mora da ide u đubre odmah, nego ću slagati na jednu, mogu reći, gomilu i to ću sve da prekrijem jednom kao šper ploču. I niko to neće da gleda i obećavam sebi da niko nikad neće pogledati, pa o tom potom. Znači, koliko god da se rasteretim toga, da će, jer znate kako je na akademiji, sve što se radi, to negde stoji po zidom i koliko dođe, a stalo ti neko dođe, a ovo nije loše. Koju god kritiku da čuješ, ona te sputava. Ako je pohvala, jel, pa šta ću sad dalje, ako kažu da je lepo, znači, ako sad dalje nešto rade, mogu da pohvalim. To je sujetno, naravno. A ako kažu ne valja, tek onda hoću da se iskidam. A šta sad radim da bude bolje? I stalno su u toj borbi, a mlad čovjek je tek, mislim, sujete samo na uši, kulja, na nos, na sve, ne možeš. Hoćeš da te pohvale, nikako da se to sve uskladi. Ja sam onda to sve sklanjala, sakrivala. Trpela sam da svi misle da ništa ne radim, da stalno radim samo jedan rad. Čak i profesor je već tu pred kraj došao da me pita hoću li ja nešto naslikati, da li ja nešto kod kuće, da popričamo o tome, jer vidi da ništa ne radim. Ali to mi je pomoglo da kad sam počela da vadim prvo ja sama, da preguram te radove, onda sam videla da tu ima jedan lep tok, razvoj, razmišljanja i stvarno sam bila rasterećena jer niko nije gledao, niko nije komentarisao i ali mislim tu su uložene godine rada takvog pa se tu nešto iskristalisalo. Ali ipak si ti na kraju samo prohod, tako da... Čekaj, ja kažem da Heidegger je rekao da je umetnik prohod. A šta ti misliš? A ja mislim, evo ovako. Pa imam viš, mislim, iskustva dosta. Hoću da kažem da i kada, kako ona kaže, i kada sve učinite, kažete da ste... Nepotrebne sluge. Jeste nepotrebne sluge. To sam iskusila radeći ikonu. Jer
kada ispunim sve ono što podrazumeva pravilo jedno, možda čak postoje, mislim da su možda najverovatniji Rusi pisali pravila kako ikonopisac treba da se vlada. Znači post, čak mene ljudi pitaju da treba nedelju dana ili koliko da postim da bi počeo da učim, da radim ikonu ili da pristupim. Ja kažem, znaš, kad bi ja toliko postao da bi radio ikonu, ne bi stvarno nikad ništa usta stavila. Ali, ajde da kažem da formalno sve to ispunimo i sednem, uzmem da radim i ništa, i ništa, i ne mrdam se s mesta. Niti sve te, svi ti uslovi pokožni, niti sav moj zanat, niti svo moje iskustvo ne može da mi pomogne da se mrdnem sa mesta, ja nešto škrabam, ono ne. A dešava se i onda sam očajna. Dobro, jedino što sam uporna, mislim, ja i kad krenem da šijem, ponašivaća mašina neće, ja mogu da promenim 10, 20 igala koje se lome i nastavno da. Tako da i ovo ne odustajem, nek se lome igle, nek ne ide, ja ne ustajem sa one stolice dok ne krene nešto, ali verovatno kreće ono momentu kad ja zaboravim šta sam sve ispunila da bi bila dobar, da bi napravila dobro ikonu, da kažem, ali Bože, zar stvarno toliko nisam sposobna, zar nećeš doći da mi pomogneš da uradim to, ljudi čekaju, obećala sam, i da se ne obrukam, i da ne obrukam manastir i sve to. I onda nešto krene da se malo razvije. A neki put sam zaista u takvom stanju da ja ne znam kako me Bog uopšte trpi na ovoj planeti Zemlji, kako me trpi u manastiru. Verujte da neki put kad slikam i onako ja radim sve odjednom, jer to je neka škola sa akademije. Ne radimo parcijalno, nego sve nekako da budu ujednačeno i nabacim i lik i oči. I u jednom trenutku vidim da me taj lik gleda strašno. A ja znam da se to moje stanje strašno. I vidim da to nije, mislim, nije to baš samo moj subjektivni doživljaj. Jer dođe i drugi pa kaže, pa što tako su to i osjetljeni, ko kako ti je strog. Pa strog je, ja znam zašto je strog. Jer ja znam šta mi sve je prošlo kroz glavu i šta sve nije trebalo da bude i tako. Definitivno jedno loše stanje u koje ne treba ulaziti, mislim, detaljno, da bismo čuvali ugled generalno. Ja nisam dobila odgovor koje bi delo koje vam prvo pada na pamet bilo to koje je izazvalo kod vas neko osjećanje jednako ikoni, a da pri tome nema te formalne elemente ikone. A drugo, da li ste crtajući ikonu došli nekad u situaciju da biste uradili nešto kao slikari, vašim slikarskim jezikom da tako kažem, a da je, da je to možda bilo u nekom sukobu sa nečim što zovemo, što smo sad nazvali kao kanon ikonopisanja. Da li se nekad vaša sloboda sudarila sa nekom željom da stvarate nešto na sopstveni način? Da, tu sad dva pitanja. Ja ovako, prvo kada vidim neko delo, ajde reću primjer, Suncokreti. Za mene je to delo kao ikona Božja, ikona Svete Trojice. Jer u tome vidim svu lepotu sveta, iako kažemo da je, mi živimo palu prirodu i sad priroda je pala i dobila gruboću padom, ali čak u takvoj jednoj slici kao što su ti suncokreti, čak vidim i preobraženost prirode. Znači slika koja nema pretenzije da govori o nečemu što je sakralno, onda ima umetnika... Mislim, priroda nije sakralna. Priroda jeste, ja mislim da mi smo prirode... Priroda je isto logosna kao što smo i mi imali. Od prirode učimo šta je lepo, od prirode učimo šta je kič, jer ono što se udaljava od prirode, u prirodi nema kič. Ali recimo, ovaj primer i likom i jezik te slike je skoro isti kao likom i jezik ikon. Čak je Van Gogh u pismima na svom bratu Teo govorio da on želi da slika portrete, kaže, sa onom svetlošću oko glave koja se nekad nazivala oreo. Znači, mi zaista to već u nekim svojim razmišljanjima išao u tom pravcu. Da. I konačno je i hteo da živi kao monak, da duše ne kao neki hrišćanski, nego budistički, pa i monak, autoportret kao budistički monak čovjek. Možda je on čak baš najjednostavniji primjer toga, ali ja, ajde da uzmem nešto malo i komplikovanije, možda teže shvatljivije, ali ne znam koliko sad
ljudi poznaju te radove, recimo Mark Rothko, trenutno najsku gde se njegovi radovi prodaju. Čak sam ja dugo patila živeći u ubeđenju, ono što je opšte poznato, da je on završio život samoubistvom. I hvala Bogu, skoro sam dobila informaciju, ovako obaveštenje, iz prve ruke, da je to ipak samo, da širim priču, ipak postoji jedna vrlo ozbiljna umetnička mafija, gde produktivni umetnici koji su već ušli u taj svet, da ne bi došlo do devalvacije njihovih radova, na neki način završi život ili od droge, ili samoubistvom, ili tako. I ja se iskreno nadam da moj drugar Mark Rothko će biti tamo negde gde i ja. A to su slike koje su, on je toliko u tim radovima, gde tu ima toliko neke polurepeticije, gde on toliko, vi mislite da on uradio 3-4 slike u životu, onda kad vidite koliko je varijanti žuto-narandžasto, pa žuto malo narandžastije, pa crno, pa tako, ali koliko je tu svetlosti, koliko je radosti života, koliko on sebe stavlja u to. I tu on govori i o sebi, o svojim emocijama i slavi život i tvorca, ili ja to vidim u njegovim slikama. I znate, mislim da svako pravo umetničko delo uvek ima mogućnost da ga publika doživi, i svaki pojedinačni posmatrač doživi na svoj način i da uzme za sebe nešto iz tog dela što umetnik uopšte nije hteo da kaže. Ne mora da bude uslov da sada umetnik objasni šta je... Delo prevazilazi umetnika, da je to. Svakako mislim da prevazi. Ako sve da kažem jednu anegdotu, ja ti izvinim, ja sam vrlo obrobljiva, sad ću da... Jedno smo u manastiru radili nešto, voli smo, imali kamericu neku, pa onda ajde sve što radimo, tako smo snimali. Ispade neki filmčić iz više delova, između ostalog i nešto kad smo pravili paradajz za zimnicu, pa tu smo se skupili nas desetak, to se melje, to se tamo sve radi i onako malo i u krupnom planu samo ona mašinica za mlevenje, izlazi tu taj sok. I neko je to nama zgodno izmontirao i tu je išao na jednu izložbu koja je bila u ovoj galeriji u Ulusu, u Knez Mihajlovoj. Imali smo mi tu neke velike printove, sve to bilo iz života manastira, ali baš smo insistirali da ne bude one mistike, ne znam, onah, mistično svetlo, pa monah sa borjanicom, pa ne znam, ništa iz crkve, ništa. Nego sve, i od 10.000 fotografija mi smo odabrale samo one što kaže, ja ovo je otkrčeno stvarno. E, tako da tu je bilo uglavnom nešto, sedimo mi za trpezom s radnicima, tu neko pivo, nešto. I tako, bilo je simpatično i ovaj iguman studenički je održao i otvorio izložbu. Onda je rekao, evo, prvo sam se šokirao kad sam shvatio čemu treba da govorim, a onda sam shvatio da je to u pravom smislu ono što zovemo produžena liturgija. Bili smo u liturgiji, ovo je sad, to je to, taj život zajednički i tako. Ali da se vratim na Mlevenje paradajza, išao je i taj kao video rad. I onda jedna žena koja je istoričar umetnosti i bavi se tim video radom i tako, ona kaže, genijalno je kako ste uspeli da dočarate monaški život i preobražaj jednog početnika u pravog monaha. Taj paradajz koji vi stavljate u mašinicu, koji se melje, taj sok izlazi, pa to je to. To je bilo najbolje znao. Ja sam večer pravio taj paradajz kad sam bio ekspušajan. Ali imam tijelik nešto da zavljam, Vuču da prokomentariše jedan citat, da imate ovde... Ajde, da ja stvarno ukciju odnešao. Može li se osveštavanje ličnosti postići religiozno-estetskim ili religiozno-saznajnim savršenstvom? Da li Bog može odbaciti čoveka zbog nedostatka lepote ili nedostatka znanja, čak i ako je čovek moralno savršen? Može li čovek biti odbijen zato što ne stvara lepotu ili znanje?
Da li je za večni život potrebno da čovjek bude jedino moralno savršen ili se možda traže estetsko i saznano savršenstvo? U večnom životu mora učestvovati svaka vrsta savršenstva u svemu slično Božijem savršenstvu, celokupno punoće bića, ontološko, a ne samo moralno savršenstvo. Da li imaš neko znao odakle ovaj citat? Ne. E, hvala Bogu što nisi mene ovo pitao. Niko ne zna odakle citat ovaj, ne? Ne. Dobro, nećemo da ga. Evo pitamo Bogu, pa što ćemo reći? Pa dobro, lepota ima više svojih oblika pokazivanja. S jedne strane, lepota može biti ono što je kao po naučnim nekim saznanjima, mi smatramo lepim ljudima, one koji čije lice u zlatnom preseku, sve tu na svom presku. Ali ne pričamo ovde o onoj pravi lepoti. Da, upravo to, to i hoću da kažem. Ali ovaj, isto, znate ono kad neko kao sretni, kao još što si se prolepšao. Misliš, ništa ti nisi promenio na svom spoljašnjem izgledu, ali upravo je to nešto što je nevidljivo. I tako da, ono što je mati rekla, da ima ono ljudi koji nisu fizički lepi, a nose svoju lepotu. I tako da je tu onda jako teško postaviti prvo sam taj, kako se zove, definiciju lepog, ako kažemo da je to ono što je ta neka duhovna lepota koju mi uspevamo da prepoznamo u drugima i da je vidimo, i ti ljudi su nam lepi, svakako da to, sad sam izgubio šta je bilo pitanje. Da li kako je to nešto zanima? Da li kada čovjek... Ja vam čitam pitanje po treći put. Da li kada čovjek, recimo, ako dopustimo da jedan čovjek može da bude umetnik i on stvara lepotu, da li to na neki način doprinosi, tako da kažemo, njegovoj svetosti, da se izrazim klasično, njegovom savršenstvu i spasenju? Pa to je... Ili samo je dovoljen onaj podvig, čisto onako klasično monaši? Da li je to jedan... Da kao pevaš u crkvi, kao pa da li će se spasti ti od toga što pevaš? Pa da. Pa ne bilo kako pevaš, ako pevaš lepo. Da, i srce, sve je potpuno onako iskreno i sa ljubavljom. Pa ja verujem da da. Mislim, sigurno je to jedan od načina. Šta ćemo sa onima koji nemaju nikakve te darove, kao? To bi bilo onda... Ne, imaju svi nekakve darove. Tako je. Pa ne, ali ja sam više zabrinut za to što se, baš što se tiče doktrine crkvene, nikada ne priznaje ovaj kognitivno-estetski aspekt kao mogući put ka savršenstvu. Znači uvijek imamo nekog tamo kao model nekog jednostavnog, smirenog, koji je Efimija kaže, ono najviše voli to taj epitet smireno. Znači imamo se rapidno... Kako bi, čekaj, kako bi taj pojam prevalio u umetnički svet? Jer ti ne možeš da napraviš umetničko delo, a da nisi pre svega... Pa pazi, ja ne znam ni jednog kvalitetnog čovjeka iz bilo koje sfere umetnosti, nauke, čega god, koji nije čovjek skroman, običan. Ja mislim naprotiv da može da postoji kombinacija i skromnosti i kako bih rekao, velike smelosti. To po meni se uopšte ne isključuje. Jer bi mi zaista napravili, da bi mi zaista naslikali nešto što je potpuno novo. Potrebna je smelost. Potrebna je smelost, znači moramo da porušimo, kanone. Kao ništa kontra od smirenja. Smirenje je srnost. Da, smelost je u Bogu. Ali nismo pominjali ovo. Hrabrima Bog pomaže, a to ne, uopšte nema... Nije u konfliktu sve. A mogu da... Postane pitanje zbog. Da li Bog može odbaciti čoveka zbog... Kada Bog odbacuje čoveka? Kog čoveka Bog odbacuje? Kad se to deša? Ružno, zvezde? Pa, onda pošelje ga upakao, tako da se mislim. Boga ga pošelje upakao. Pa, koga pošelje upakao? Pa, ja, on ne šalje upakao. Pa, dobro, ja se malo šalim, da vam krikiram, naravno. Ako nećeš da kažeš ko je ovo pisao, ja ću ti kažem da je neko ko baš nije tako nešto pobožan, nego nema visoko mišljenje baš o Bogu. Jer koga Bog... Pa, nema. Da li Bog može odbaciti čoveka zbog nedostatka lepote ili nedostatka znanja, čak i ako je čovek moralno... Šta je to moralno savršeno?
Moralno savršen. Ne znam, ajde vidim moralno savršen. Da li može neko da postoji moralno savršen izazov da se ne usavršava? A i gde postoji to, koje, te, šta treba, gde je napisano šta treba da ispunimo, šta je moralno savršen, sem što znam Božje zapovesti, 10 onih staro i ovih pa, da, nove, mislim, pa, meni je... Mislim, manje više znamo koji je put ka spasenju, ali nikad se... Kako se punjava obrazac i to. Da, ali nikad po meni nije ovaj, rečeno kao, ok, ti možeš da postaneš svetitelj zato što si, ne znam, bio Nikola Tesla, zato što si izumeo neke stvari koje su nevjerovatne. Ili zato što si bio Puškin, zato što si bio, ne znam ko. Nego uvijek je neki tamo se radi saravski kao model, recimo, a Puškino je potpuno nepotrebno, sa toga je eskatološko stanovište. To je ono što mene zbunjuje malo. Znači, da li zar nije potrebno upravo punoća tog bića, ne samo smirenje, ne samo jednostavnost, ne samo ljubav, prozorljivost, tako dalje. U čemu je razlika između činjenja čuda u smislu prozorljivosti i isceljivanja i recimo, neke Bachove kompozicije, meni to isto čudno, meni to isto čudno. Da li misliš da i bilo koje genijalno delo može da nastane bez ljubavi? Ko ima ljubav, izvini, mislim, to je normalno, ne znam, ali to kad, tako neko kad mi kaže, to mi je jedan kliše, mislim, mi se borimo u ovom životu da imamo makar jedno zrnce ljubavi, nekad nam uspe, uglavnom nam ne uspeva, a onda u tome, u eskatonu mi ne znam kako će biti, da li ćemo imati baš mnogo ljubavi ili nećemo, mislim, ali trudimo se. Pa vidi, ja mislim da kada se stvaraju značajna dela, da čovjek ima ipak uvek motiv neki da to podeli sa nekim drugim. Ja ne, mislim, ne vjerujem da bi jedno remek delo nastao, niti ikakvo delo nastao, da je čovjek sam na ovome svetu i da je Adam ostao sam. Ali ne zanima mi to, ti sad opet pričaš o moralnoj strani, mene zanima upravo ta estetska strana. Znači, ja jeste, ja imam ljubavi, ja imam ljubavi, opet imam ljubavi. Ne vidim da estetskost opet nastaje iz ljubavi da sa nekim podelimo nešto, nekome podelimo nešto. Ne moram, ja mogu da napišem pesmu, ne želim nisak ne podelim, to sam ovom na podelim. Ja mislim da je problem u diskusiji to što možda doživljavaš iz nekog razloga ljubav u nekim moralnim kategorijama, koje ne znam kako se to spaja, ili u nekim psihološkim kategorijama. Kad govorimo o ljubavi ili o činu stvaranja, kao stvaralačkom likovnom činu, on nije nužno redukovan na neku psihološku potrebu ili nužnost ili neku moralni aspekt izraza ličnosti ili ne znam ja šta. Dobro, kako treba da shvatimo ljubav? Pa recimo, u ovih nekoliko nedelja smo imali u Evanđelju, upravo nekoliko posebnih liturgija, bilo Evanđelje, te dve zapovesti, ljubite, dve zapovesti o ljubavi, a drugo prethodnih nekoliko nedelja bilo Evanđelje u kome se spominje od taj eskatološki izraz, to što ti kaže šta će biti u carstvu nebeskom. Idite vi levo od mene ko beh gladan i žedan i u zatvoru i ne znam ja, dođite vi koji ste me obišli, nahranili, ne znam ja šta. To je, znaš sam, zapravo znam da znaš, to je nekakva relacionalna dimenzija, nije nekakva dimenzija psihološka, jako podsjetila psihološka. Pa ne vidim je šta je psihologija, psihologija isto relacionalna. Da, to je ta ljubav ličnosti sa ličnošću. I to je to što dobro, je zapravo... Dobro, pričamo o moralu, ali da li mi možemo... Ali to je čisto. Da li mi možemo, ako ne... Mislim, ta ljubav uvijek mora da bude potpuno nova. Znači, tu ne može da... Mi ne možemo da volimo ako smo u klišeju. A ono umjetničko je u načelu, ne samo umjetnost. Mi kažemo za nešto da je umjetničko i da je umjetnost, ako je neprestano kreativno, to je ako neprestano stvara nešto novo. Znači, mi ne možemo čak ni da volimo ako nismo umjetnici u suštini. To je moja poenta. Da, ali ta ljubav je uvek ljubav ka nekome, ka ličnosti. I upravo ta dimenzija je ta dinamika. Znači, ne treba ta stvaralaštvo da bude dinamično na neki način akcije. Kao što smo rekli za eskatom, koje je statično, rekao si grčku zapravo do maksima, sve do maksima. Da. Znači, ta statičnost nije u psihološkom smislu, niti ta akcija koju ti očekuješ nije u psihološkom smislu. To je uvek pokret ka ličnosti. Ja se izvinjam, samo bih se napokazao da mi nisam u pogledu. Ovo mislim da se ne razumete, znači, Aleksandar mislim da forsira, ne forsira nego sa njegovim bićem predobio jednu humanističko sakralnu verziju. A s druge strane možda imamo jednu dogmatsku i onda imamo ovamo Serafima Sarovskog i sve što nije Serafim Sarovski nije od Boga i ne valja. Bio je početkom 20. veka jedan nemački teolog, mislim, Emil Brunner, napisao je važnu knjigu, Priroda i blagodat, gde je on pokušao da
napravi ravnotežu između prirode i blagodati. Nije sva priroda nesakralna. A sad će neki reći, to nije hrišćanski, to je budistički, panteistički. Ne, hrišćanstvo je po meni napravilo mnogo grešaka. Čemu spaljivanje Aleksandrijske biblioteke? Čemu raskid sa racijom? Čemu raskid sa nekim dobrim stvarima? Posle se hrišćanstvo izvinilo i tako dalje, ali je de facto bilo i mislim da je Aleksandar u pravu, možda malo ima intelektualistički taj diskurs, za razliku od praktično pobožnog, ali hrišćanstvo je izgubilo s protokom vremena, znači staro je 2000 godina, izgubilo je so, to je činjenica. I mnoge stvari, mnoge terminologije hrišćanska više ne pije vodu. I možda je ovo nekim dušama koje su intelektualnije bliže nego neka dogma. To je činjenica. Ali ja mislim da je ovde dogmata skroz dovedena u pitanje time što smo čuli od Mati i Efimije da je taj Van Gogh, taj ti suncokret jednako sakralni kao ikona. Znači da ta problematika nije problematika. Mene zanima samo da, mislim, to je jedno fundamentalno teološko-filozofsko pitanje. Da li je Bog stvorio čoveka, a da mu pritom čovek nije potreban? Ako to tako stoje stvari, onda nikakva ljudska kreativnost uopšte ne doprinosi našem spasenju. Onda smo mi, što bi rekla Mati Efimije, samo tu kroz Heidegger, samo prohod. Prema tome, ja smatram da i dalje, posle 2000 godina u hrišćanskoj teologiji, prevladava jedan skriveni, potajni monofizitizam. I sad možemo da pričamo o tome, naravno, šta radi u Hristu ne samo božanska, nego ljudska priroda, ako ta ljudska priroda ne može ništa da doprinese božanskoj prirodi. A pritom se govori o perikorezi, to jest o međusobnom obogaćivanju božanske, ljudske, božanske prirode. I na kraju moramo da zaključimo, kad izanaliziramo, recimo, evo, ako uzmemo Maksima Ispovednika, da jedino što može pozitivno da učini ljudska priroda, odnosno božansko, je da se povuče i da ostavi mesto za božansko. To je taj skriveni monofizitizam koji i dan danas ovladava. Samim tim, ako čovek Bogu nije potreban u jednom suštinskom smislu, pa onda šta bi bila jedina smislena aktivnost tog ljudskog bića, osim da se samo moli za spasenje. Ali sad ti znaš da kod Svetog Maksima to nije tako. To je manje više tako kad se izanalizira. On ima tu ideju o tome da je čovek ko-kreator, da nastavlja stvaranje sveta, ali isključivo kroz kontemplaciju logosa u Božijoj tvorevini koje je Bog tamo pohranio i onda on molitveno vraća to Bogu što je Bog već tamo stvorio. Znači čovek to ništa ne bi, on samo vraća ono što je Bog stvorio. To je monofizitizam. Ja tako razumevanje Maksima... Pa dobro, to je sve. Da to nije romilizam. Ne, sve vreme, dok ste govorili o ovome, motala mi se po glavi jedna opaska, čini mi se Lakanova, koja je vrlo duhovita i mislim da ima veze i sa ovim o čemu sad pričate, vezano za ljubav, a i sa onim što ste pre nekog vremena rekli, šta, ako Bog sve radi sam, šta ćemo onda ja, koja je to moja uloga, kaže Lakan, duhovito, ljubav je kad ti daješ nešto što nemaš nekome kome to ne treba. Ti ga nemaš, njemu ne treba, ali ti ga i dalje daješ. Uprkos tome. To mi je samo palo na pamet, u stvari sam htjela pitati nešto potpuno drugo. Mati Efimiju, pošto se ona bavi i slikarstvom izvan ikonopisa i nekoliko puta ste rekli, pratila sam u nekim emisijama, da to što te druge slike koje radite, što one ne pripadaju ikonopisu, da to ne znači da iza njih ne stoji neko religiozno iskustvo. Pa sam htjela da vas pitam ako možete nešto malo više o tome da vam kažete šta je za vas sakralno stvaranje tih drugih slika i kad uporedite. Pa ja bi bila verovatno, znate, na klinici kao šizofreničarka bi se podelila tako na neko slikarstvo koje, mislim, ružno mi reći profano, ali neko koje je izvan tog mog biće koje živi život duhovno. To je samo nešto malo drugačije. A htjela sam pitam, je li moguće da pokažemo nešto? Htjela sam dve slike koje bi ušle baš u kategoriju ovih koje smatram da su moderne, abstraktne. Apropo ovog što je Lacan rekao, ja mogu da citiram Niče, recimo, koji kaže, ako postoji Bog, to jest ovaj svemogući, sveznajući Bog, onda ništa nije ostalo za nas da stvorimo.
I zato on odbacuje to, ali on odbacuje taj pojam Boga, ne odbacuje Boga, jer mi u suštini imamo naše tumačenje Boga, naša teologija je naša teologumena, naše tumačenje Boga. Tako da je moguće zamisliti Boga koji je ipak malo drugačiji od ovog takozvanog omnipotentnog, svemogućeg, literalnog, u političkom smislu. Evo, Dragana će se da nam pogleda u Boga. Mogu samo da dodam da radimo baš kod Svetog Maksima ispodne kako ga si koristio. Znaš da savršeno stanje stvari, buduće stanje stvari nije došlo iz prošlosti. Ne slušam se s tim. Ne, možemo tome da pričamo posle, ne slušam se s tim. To je jedna dugačka priča, to nije baš... Pa traži jednu drugu terminologiju pre svega i... Da, ali, poznat, ali ceo taj diskus mi je poznat, ali imam duboke rezerve s tim, izvijem se. Nisam ovo nešto, nisam neki ovaj oduševljeni. Evo, htio sam da, izvinite, htio sam da pokažem ovaj rad. I ako može, sad još vidim ovo, sledeći, a ovo. I recimo, za mene izobraženje Svete Trojice, od taj, ta tri cveta. Pa onda dobro, nije toliko eksplicitno i dalje. Ovo je, ova slika se zove Sve što diše neka hvali Gospoda. Znači, to je priroda koja za mene jednostavno veliča stvoreni Božji svet i sledeće. Ovo isto su cvetovi koji, i ove. Znači, ovaj rad srebrni, to su ogromni srebrni rad je bio i taj zlatni koji predstavljaju svet, novi život, ali ujedno i putir. I za mene je, ja taj rad sam mogla da držim sebi isto kao ikonu. Naravno, nisam ja neko ko će se hvaljati, pogotovo ne svom radu, ali sam ga osjećala duhovno, isto kao i kad vidim ikonu, čak i tretirano tako kao... pitanje je bilo da li osjećamo nečim tuđim radovima duhovnost, da. Ali ovde gde sam ja baš otišla dotle da kroz te velike, to su obrat mnogo veće nego što ovde formate, negde uspem baš taj osjećaj duhovnosti da koliko mogu približiti. A ovi masa drugih radova koji su ti crteži i tako, to su već više razgovor moj sa Bogom, sa svetom, sa... Tako da to nije... Ne osjećam i sakralno, već kao jedan život, duhovni život, duhovno razmišljanje. Znači, ne kao ikona. Da li ima još možda pitanja, ako ne, recimo... Ja bih samo kratko, ovo možda za svu trojicu, za sva troje, pošto vidim da ste upućeni u crkvenu umetnost. Meni se čini da u našim crkvama, izvinjavam se, Matija, mi pošla na ikonopisac, nekako ima previše ikona. I posle pobede ikono ovoga, važnost ikona u odnosu na ikonu borce, da se otišu u drugu krajnost. Pa evo, citirao bih ovog sad popularnog oca Gojka iz Crne Gore, doduše sad prije reč o moštima, kaže, dođe žena tamo u ostru i namesti leđa i češe se o mošti i on sad to karikira i tako dalje i kaže vernicima, ljudi, ako vas boli ovde, ako vas boli zubi, idite kod lekara. Ovdje se češite i da cmačete ikone, namjerno korisnim takve reči. I onda mislim da to u stvari s jedne strane podhranjuje praznoverje. Ne kažem da nije potrebna ikona, nisam tu protestant, znači teologija, sve to stoji. Ali naprosto kad uđemo u kriptu dole, ono je muzej. I onda to možda malo smeta toj kontemplaciji, suzrecanju. Treba malo da uđemo u svoje srce, ali ja sad gledam tamo srpsku i sve to lepo. Ali malo manje kada bi toga bilo. Da li se slažete sa mnom? Vi ste malo kasnije došli, mi smo odmah u startu govorili da je to kako su u početku slikavani hramovi, da je to bilo malo po principu stripa. Da, zato što je ljudima to bilo neophodno, to je bilo evanđelje slikavanje. Sad ta tradicija i dalje postoji jer teško i sporo se u crkvi stvari menjaju. Znači, kad bih ja zapovedala kako se oslikava hram, ja ne bih više, bilo bi to redukovano i bili bi oko nas sveti. Sveta nebeska liturgija bi bila. Sve nema. Bez folklora ikakvog, već onako.
A i to je stvar ukusa u krajnjoj liniji. Ja se sećam nekih komentara kada neko naruči ikonu, recimo, kao hoće Svetog Đorđa, kako jaždaju. I sada ljudi su naviknuti na, na onu neku kritsku ikonu gde je konj sam mišićev realističan. I ne znam, zmaj izgleda isto, ne znam kako. A meni, recimo, meni se više sviđaju neke, neke motive koji su ovako kao na ruskim ikonama, gde je to sve onako svedenije i, i jednostavnije. I onda kaže, pa kao ovaj, ovaj zmaj uopšte ne liči na zmaja. On ima predstavu zmaja, neku diznijevsku možda, ili već, to je stvar percepcije. Ljudi u, u 5., 6., 7. veku su drugačije i doživljavali sve to po sebe, nisu bili toliko pohranjeni slikama koliko mi danas. Kad sam bio mali, sveća se da sam u američkim filmovima malo onako kao gledao kao jao neon, pa sve reklame neke sa svih strana, kako to izgleda zanimljivo. A u stvari je žešći napad na, na percepciju, to smo postali svesni tek kad smo prihvatili taj koncept ugrožavanja u stvari javnog prostora nekim porukama. U, u, u ranijim, u drugim tim vremenima je čovjek imao priliku da vidi sliku ili crtež samo kada hoće ode u crkvu. To ne smemo da zaboravimo i to je zaista bio, bio neki ne, vanvremenski i nebeski doživljaj i da mogli su satima da gledaju, gledaju žitija svetih i da tačno shvate priču i pored toga što su... A ja zamišljam da je tu bio ipak i neki vodič koji je njima objašnjava evo ovo i ovo što smo čitali, ovo i ovo. Sigurno. Jer ja iz samo onih tih fresaka ne bih baš razumela o čemu se radilo, ali kad ti neko ispriča i gledaš, to je kao film sada. Da sve nisu ne jednu anegdotu za se... Ja sam kraj, pošto smo već pa nema više tu ovaj, mada mnogo toga nisi je ostalo nedorečeno. Pa sledeće put ćemo još, možda sad sve da kažem. Ovaj, došao mi jedan bračni, mladi bračni par i imaju sinčića, tu je imao dečko 3-4 godine, Lav se zove. I Lav je želao Svetog Georgija na konju sa, naravno, kako ubija ždaju, a to da bude ždaja strašna. Strašna. I sad on je tako sladak kako to došao je on da naruči. I, pošto je trebalo ja da radim, baš sam imala tremu, jer ta njegova želja da bude až da je strašno, sam ovo sve uradila onako, jednostavno, ali oko až da je sam se zadržala danima, sve sam pokušavala da nekako bude što strašnija, da Lav bude zadovoljan. Dođeš oni, pogledaš se, videlo im se, o, otišli su. I posle par dana mama kaže, jao, ne sme Lav da spava u sobi sa mnom. Neko je tek kad poraze. Toko je stajalo. Da iskoristim ovu priliku, da prosto najavim da će, pošto si spomenuo, a neke teme se dotiču, da će otac Stamatis Skliris biti krajem aprila u Tršiću, dva dana kraj Loznice i održat će tu master klas. Ikonopisanje i možda neke od ovih tema da, da. Koje se pokreću bi mogle da bude prilika za pitanja i za diskusiju. Da, da, tako da će... Da, da. A, meni, ja stalno razmišljam kako biste vi možda mogli da sedite ovde i izgledate... Pa ja ću da biti moderator, pa ćemo da. Moći svi da, nadam se da budemo prisutni da. Na vreme ćemo gledati vremena. Ako nema, ako nema više pitanja, ove, konstatacije, da se zahvalimo našim gostima, Mati Efim i Dejanu Vučiću.